razumete? Ja to... A to znači vam po ceo dan kopa, ništa ne iskopa. Meni jasno. Pa meni još žao, siroma muči se, znoji se. Sad znam gde se on znoji. Znoji se on, al sa tobom. A sad ćeš, Milane, tek da se oznojiš. Kaži mi, ko si, odakle si, sve? Ja? Gde živiš? Ja živim ovde. Gde ovde? Ja sam Rea iz Eminacijuma i živim ovde. Gde ovde? Ovde? Uselio te u našu kuću. Nije mu dosta što će bude karakala, hoćeš i sultan da bude ja? Pa hajde da E, sad ću prvo tebe, a onda ću njega da ubijem na mrtvo. Sad! Mnogi od nas bili su prinuđeni tada da se rasele. E, mi smo tada živjeli blizu